Sviđa mi se ovo nas. Senjak. Dok smo tu, putem kroz prašinu, pre mnogo godina išli na Nišavu. Tamo je bio onaj dolap. Nismo ni sanjali da će ovako lepo naselje. Ovo je Bogojavljanska ulica. Tu se Bog javi. Nismo ni slutili, pogledajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pratova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vidite kako je to lepo.